Dobrodošli na moj kanal, ja sam Melinda, youtuberka za mentalno zdravlje, podrška bipolarcima. Današnja tema bi bila u suštini manija i da vam ispričam jednu moju maniju koje je bilo prilično jezivo. Prvo da vas pozdravim još jedan put, još hiljadu puta što ste uz mene, što ste glasali da budem vaša heroina i velikim je často i zbog toga vam jako sam zahvalna i što pratite moj rad, moj zalaganje za osobe sa bipolarnim poremećajem. I hvala vam uopšte što postojite. Sretna sam jer svaki dan dobijem jednog novog pratioca, svaki dan dobijem neko pitanje od vas i to mi mnogo znači. I zbog toga ja se nadam da krajem maja ću ponovo da napravim neki skup za osobe sa bipolarnim poremećajem. Nešto planiram da bude nešto slično kao što je bilo za Svjetski dan bipolara, ali će biti više upoznavanje jedno drugo i više deljenje iskustva i doživljaje kako mi živimo sa ovim poremećajem. Manija. Moji bipolarci kažu da vole svoju maniju. I mene jedna moja koleginica imitira kad sam rekla njoj: neću da ti dam moju maniju, neću da mi uzmeš moju maniju. Meni je lepo i neću da mi pokvariš dane. Pusti me. Ne dam ti maniju. Manija, šta je manija? Manija je jedna karakteristika kod osobe sa bipolarnim poremećajem. Manija je kada letimo, kada stvaramo, kada mislim da smo najlepši, kad je ceo svijet naš, kad radimo nekontrolisane radnje, kad ne razmišljamo uopšte, samo idemo kroz život i imamo previše snage. Mnogi poznati ličnosti su imali bipolarni poremećaj, glumci, kompozitori. Kompozitori kad spominjem, samo malo ću da vas nagovestim da među našim bipolarcima imamo i kompozitora, imamo i tekstopisce i imamo koje se bave kompjuterom, programere i svašta po nešto, i naravno mene koje pričam. Još jednom se izvinjavam koji možda se sad uključio prvi put na moj kanal. Srpski mi nije maternji jezik, hiljadu puta sam rekla, ali pogotovo kad mi se gubi tako misao i napravim gramatičke greške do neba i nazad, molim vas, oprostite, ja sam samo jedna bipolarka koja želi da vam priča i priča. Kako je izgledao taj jezivi događaj, doživljaj koji sam ja osjetila od ovih 15 godina lečenje prvi put. Došla sam kući s posla i mnogo sam letela. Toliko sam letela, a moj radni dan počinje u 5 sati, da prvo ću da vam dočaram, da li mogu uopšte da prepričam sad. Znači, dolazim s posla, bacam torbu, uključujem realnu,
miksujem ručak, na jednom telefonu pričam sa jednom bipolarkom, sa drugom rukom beležim o čemu ću sljedeći put da pričam. Ne znam, znači, ja sad ne mogu to da dočaram šta sam ja sve mogla u jednom trenutku, tako reći. I to je toliko ubrzano, to je toliko brz govor da to bude strašno. Moj muž obično kad prepozna to kod mene da počinjem da letim, jel? Onda uvijek kaže, ajde smiri se malo, jer obično od tog velikog skoka dolazi do pada, što bi jedna moja bipolarka Svrdana rekla, što više letimo, više padamo. I obično moj muž kad vidi da ja već ubrzavam se, onda ili kaže ostavi malo za kasnije ili dođi, sedi malo, popi malo vode, što bi rekli neki. I taj dan da kad sam tako letela, on me posmatrao i 2, 3 puta je rekao dođi da pogledamo neki film, ovo ono. I u jednom trenutku dok smo gledali film, ja slušala taj strani jezik i odgovarala vama na pitanje, na poruke i čak sam i razumela strani jezik koji ne pričam. Na neki način sam razumela jer odgovarati opet ne na materni jezik i slušati neki treći jezik koji ne znaš, i razmišljati da ono u realnici da se peče 20 minuta i prosto možda ko nije doživeo nikad bipolarni poremećaj i ne može to da shvati i da me isprati u ovom klipu kako to izgleda. Reći će i mi to možemo, radimo. Ljudi, ovo je jedno lepo, ali bolno i tužno iskustvo. Znači, mene drže kući da se smirim, ali ja ne mogu da gledam samo film ili da samo pišem, jer toliko brzo se odigrava u mojoj glavi da ja to sve moram da stignem, moram sad, moram sad, moram odmah i onda od tog straha da ludiš, da ti misle tako idu. Prvi put sam uzela čarobni recept, što je dobro kod nas koji smo svesni toga šta doživljavamo pored redovne terapije i kontrole, jer ja već i nadam se da ćete i vi uspeti što pre da prepoznate, evo ide manija, preduhitriću na neki način. I ja sam videla da se već gubim, da ne mogu da kontrolišem sebe i postalo mi je to jezivo. I onda taj recept, ušla sam u kupatilo i sigurno se sećate mog čarobne recept mi je za depresiju, da se tuširamo, da se isplačemo, kako ide voda, nek teče suze. I sad ja sam pokušala to da bi izbegla nervozu, strah mojih ukućana, da odem u kupatilo. Pa ako za depresiju pomaže, ajde probamo i maniju te ubrzane misli. I sad, jezivi deo je da se ja tuširam i da nemirna sam. Ne znam kako da vam opišem. Kako ide voda,
još mi ubrzava sve, ubrzava. I čak ovo nisam još ni mojoj doktorki ispričala. Možda kad pogleda neko stručno lice ovaj video, u tom ludilu, u toj brzini, kao da sam, prosto nisam sad sigurna da li je to od mojih retkih neku halucinaciju čula poviše mene. Kao da je neko ili jeste, znači taj deo ne sećam se, kao da je rekao nemoj da staneš, možeš, ajde ovo, možeš, možeš, ajmo, kao da je neko to meni vikao. I onda nisam smela da izađem, jer što bi rekli, kao da sam videla duha. Možda na neki način bio duh ili neka blaga halucinacija, ali u svakom slučaju bilo jezivo, jer nisam prvi put, znači bila sam svesna, što ja kažem, fokusirajte na sadašnji trenutak, nemojte misliti šta je bilo, šta će biti. Znači bila sam svesna da sam u maniju, htela sam malo, da smanjim brzinu sa tušom, ali kao da se pojavila neka blaga halucinacija koja je bila jako jeziva. I kad sam izašla iz kupatila, probala sam da sakrijem moju, da kažem, novu facu. Znači, ušla sam onako, a izašla sam, joj, da li je to bilo halucinacija, šta je to bilo? I onda, kako sam izlazila, suprug me pogledao i rekao, aujo, neki problema. Ne, kažem, nisam smela da mu kažem za tu halucinaciju. Ili šta god bilo, jer ja sam se prvi put uplašila toga. Inače, to se desilo skoro. Mislim da nema mjesec dana. Posle, možda ne daju dana tog događaja, ja sam mu ispričala, ali ne znam da li sam mogla da prenesem baš taj doživljaj, kao što nisam ni sigurna da sam vam sad prenela. Uglavnom, dragi moji ljudi, nekad sam rekla čuvajte vašu maniju, ne dajte nikome. Sad bi rekla da budite svesni svoje manije, bilo to da bude lepo ili da bude ružno. Voli vas puno vaša Melinda, pratite dalje moj kanal, kome još nije zapratio, nek me zaprati i nadam se da ćemo se družiti uživo krajem maja ili juna, vidjet ću kad budem uspjela da dobijem mesto i termin. Ćao ste!